Da, mislim, o Sučiću kao igraču smo dosta pričali o tome za koga on igra. Svi su se zahvatili za Broz. Meni je Jakić bolji uspored. Pa meni je on dosta daleko od Brozovića, ako ćemo iskreno. I stilom, potencijalom, ali meni je Jakić dobro usporebe. Ako je Dinamo dobio Jakića, dobio je pun. Jakić je bio na kraju u reprezentaciji. Nije. Ok, otišao je klub gdje ne igra, ispao iz kombinacija, bla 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 bla. Bio u reprezentaciji, napravi transfer. Ako je Dinamo u Sučiću dobio Jakića, malo li je.